čekala peškir. Ništa što se tiče matora, ja sam matorom od početka imam neki dobar odnos, nikad me nisi uvredila, niti ja tebe. Čak nismo imale ni neke rasprave mišljenja, jer uvek uglavnom isto razmišljamo. Uvek, apsolutno. I čak kada je bila tvoja situacija sa Anitom i tako dalje, ja tu nisam stala na matorinu stranu, ja sam prosto stala na stranu čiji mi stav izgleda ispravno i pravedno u tom trenutku i to i dalje mislim. I ništa, matora je neki tip osobe sa kojima bi se ja... sa kojima ja i provodim vreme napolju, jako me podseća na moje prijatelje, tako da sve najbolje, mislim, sada dužim, sve u super smo odnosima. Što se tiče Milene, s Milenom sam ovdje imala najstrašnije svađe, najveće uvrede, i ona meni, i ja njoj, i sve po spisku, i ona meni, i ja njoj, i lažna Lidija Vukićević i tako dalje, ali prosto Milena je i tad bila neko koga sam ja 100 puta pitala za neke stvari, kad mi je nešto trebalo i tako dalje. Kod Milene mi nije... jasno da konstantno imam potrebu da se raspravlja s nekim ljudima koji su tako dosta mlađi od nje, da isceruje neku pravdu, da dokazuje da je u pravu ili nije u pravu. Iskreno, ja se nikad ne bi bavila tim. I onda da dokaže da je od nekog verbalno jača, to obožava da radi, da verbalno dueliše. Ali što se tiče toga, nikad nam odnos nije nešto varirao. Od početka nismo bile nešto u sjajnim odnosima. Ona je iskreno govorila za mene sad kad je došla da mene ti sinovi njeni poznaju tako, ili društvo, ne znam šta si rekla. Ja iskreno nemam pojma ko su ti ljudi. Niti me interesuje nevezano sad za ovu situaciju, nego stvarno mi to nije interesovalo. Iskreno, meni to rekla kazala ne pije vodu. Mislim, ja na to rekla kazala sam mogla i da verujem u priče da je ona obljačkala svoju tu najbolju drugaricu i tako dalje. Iako ja tu priču nešto nisam pratila, niti mi je bila ikada interesantna, ali prosto s Milenom se kao ni sa kim ovde više niti ću se vređati, niti ću bilo šta raditi. Mogu samo da je pitam nešto u vezi moje bebe sad, tako da iskreno ja se povlačim iz svakih konflikata i niti me zanima s njom da svađam niti sa bilo kim. Ali eto, to je to, u suštini nemam šta da kažem. Sad ja da ponavljam reči koje smo nas jedno i drugo govorili, koliko smo svađe imale, ne bi stigla do preko sutra da ispričam. Tako da niti želim, niti osjećam potrebu i posluću Milenu, ostavljam maturu jer s maturom sam... Hvala Milice. Stanislave, dobroveče i tebi. Da čujemo tvoju nominaciju. Dobroveče gledateljima. Nemam ja bito čega spašen. Mene niko ne mora spašavati, ja sebe sam spašavam. Ovo su dve drage osobe meni. Tiče kume, imam sve lijepo mišljenje o njoj. Puno puta stanemo, popričamo. I to je osoba s kojom bi se ovako vani i popričao i sjeo i imam sve najbolje od tebe. Ne znamo se dugo, ali u ovo kratko vrijeme koje se poznamo, stvarno sve najljepše, mislim o tebi. Tiče matore, jaka glava, iznadla me, jer kad sam je vidio tu, kad sam vidio prvi dana, kad sam došao, nikad nisam mogao vjerovati da ovakva glava može biti u ovakvom tijelu. I stvarno takvu glavu i takvu snagu što ima, tu moć nisam stvarno vidio. I da mi neko rekao da će nešto raditi što sad radi, ne bi nikad vjerovao. Ja sam došao tu 7 minuta, nije mogla trčati danas 40 minuta pod nekim tempom, stvarno. U dvorani nisam vidio, prošao sam puno ljudi, ovakvu glavu nisam vidio, stvarno nisam vidio. Da se iz onakvog tijela da se može ovako vratiti. 20 kilograma. Tako da ne mogu vjerovati, baš me jako iznadla. Trči mi ja maraton. Na kraju ćeš ti u MMA, čoveče. Pa da sam više tu i da dođe tamo u Zagreb, vjerujem da bi radila borbu. Sigurno bi radila borbu. 100%. Tako da nemam puno šta reći, imam sve lijepo mišljenje o oba dvema. Da je neko drugi ostavio kumu, stvarno s njom treniram i to je to, eto. Ostavio amatoru, šaljem kumu. Hvala Stanislave. Teodora Delić, Teodora, dobroveče. Dobroveče. Ovako, krenut ću od Milana, ajde. Ja ću biti kratka i slatka. Što se tiče Milane, pa nemam lepo mišljenje o njoj. Smatram da je... Mislim, sve će da bude da svi, kao što svi pričaju da je ljubomora na mlade devojke, ja stvarno to mislim. Dosta ružnih stvari je ovdje izgovarala za sve mlade devojke. Nisam čula neku lepu reč da ju dodelila nekom. Meni je rekla da će da me samelje nešto, pa je onda to rekla da to nije tako rekla. Pa je na kraju ispalo da jeste rekla, samo je parafrazirala, tako da opet neko muljanje, neke laži. Ne znam, nija, što se tiče nje, nemam lepo mišljenje. Nenad je isto, ja sam Nenadu na početku isto to pričala, da ne misli dobro ni njemu, ni meni, ni konkretno, ni kompletno našoj vezi. Tako da, eto, ne znam šta bih još mogla da kažem, iskreno izgubila sam malo inspiraciju sad. To je to što se tiče tebe, Milena.
Ja sa tom nemam nikakvu komunikaciju, niti ću imati, niti me to zanima. Što se tiče matore, za matoru u posljednje vreme smatram da nekako mi deluje, ne mislim da je nešto sad zaljubljena ili da voli Anitu, ali mi deluje nekako da, kao da je sujetna ili da li to neka ljubomora govori iz nje, da ne može da podnese da je neko tamo nastavio dalje. Ja kapiram da se braniš, ali čemu vređanje? Znači, ono, iznosiš argumente, pričaš, ali mislim da nema potrebe za vređanjem, jer nisam čula da su oni vređali nju. Osim to, bolesnice, mislim, to meni ništa strašno. To svako svakom kaže ovde bolesniku, bolesnice, degeneriku i ostalo. Tako da, iskreno, ne bih se ni mešala nešto u to, samo pričam onako kako mi deluje ovako sa strane, kako ja posmatram kad sedim ovde, kako mi deluje, kako se ona nervira, ona to žučno iznosi. Nekako mi deluje na neki agresivan način da mi iznosi to za stolom i deluje mi da je ona tu povređena, što je neko tamo nastavio dalje. Pusti, brate, ako već govno, pusti, nek smrdi i to je to, ako već imaš tako mišljenje. To je to. Od njih dve ostavit ću maturu, Milanu šaljem u izolaciju. Hvala, Teodora je poslala Milenu u izolaciju. Ajde da čujemo Žanu. Žanu, dobroveče. Žano, dobroveče, Ivana. Spadeži, šta je spadeži? I dobroveče sa gledalcima, da. Žano, popadež. Evo ja ću da krenut ću od mature. Komentarisat ću naše lične odnose. Ljudi, ajde smirite se, Maju, molim te. Dobro, tiho, tiho pričajte. Bez veze, ja neću... Čuj kako se ti kikoćeš, hi, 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 hi. Stvarno, ono, kao sediš na grmu... Veveric, cipirip. Izvoli, Žana. Krenut ću od matore, ali bazirat ću se više na našim ličnim odnosima ovde. Što se tiče matore, matora je neko koga ja poznajem dugi niz godina. O četvorki smo se onako bolje upoznale. S tim što ja nju poznajem, pa recimo od neke 24. 5. godine iz Železnika... Od kada sam se udala za Bobana, matora je najbolja prijateljica žene Bobanovog najboljeg druga, tako da sam dosta stvari o tebi saznala i... Ivana, ne čujemo ništa. Da, ne znam od koga, ljudi! Uroše, dođi ovde, sedi. I nastavi, Žana. Tako da sam dosta stvari saznala o tebi i od nje. Popili smo par pića, ti, ja i Bobanac, i pre četvorke. Bolje smo se upoznali od četvorke. Ja sam se ovde više puta izrazila da ja s terminologijom prijatelj, drug, barata malo pažljivije. Za mene su prijatelji, drugari, neko sa kim provodim godine i godine napolju i ko me jako dobro poznaje kao i ja njih. Po ulasku ovde mi nisi pružila ruku, to sam ti zamerila, to znaš. A negde si želela da te nazovem baš tom terminologijom i da kažem da si mi prijatelj. Smatram da ovaj prijatelj prijatelju pruži ruku pa kakva god situacija daje dok se ne rasprave neke stvari. Jesam te ovde nazvala dragom osobom, meni jesi draga osoba, s tim što sam rekla da si prevrtljiva, stojim iza toga. Isto sam ti zamerila i rekla sam ti sledeći put, ako to bude uticalo na tebe da imaš partnerku neko ili partnera i da nakon toga svoje sebi dragi ljudi ili kako ih ti već nazivaš prijateljima ne pružiš ruku, to će kod mene biti završeno. Ti i ja smo imala i svađa i konflikta, međutim ja nisam osoba koja stvari trpa pod tepih, ja to ili rešim odmah ili ne rešavamo kao i ti. Znaš da neću da ti prećutim neke stvari kao ni ti meni. Nisam tip koji može nešto preterano da se folira i da ćuti, kod mene se jasno vidi na licu kada nekog volim ili ne volim, znaš da me razbestiš masu puta kada nisi u pravu i da ti zamerim neke stvari, ali negde ja se vodim time da ja ljude ili prihvatim takve kakve jesu ili ih ne prihvatim uopšte. Kod mene nema tu mnogo velike sredine i teško da mogu da se isfoliram i da ti prećutim nešto kada ti zamerim. Da znaš malo da proveličavaš stvari kada tebi odgovara na način na koji ti želiš da znaš, kao i kad si pričala da smo imale tuču, ne znam kakvu i sve ostalo, imale smo konflikt, to je ja tačno, jesmo se posvađale, da, sve to stoji. Je li bio fizički konflikt? Ma jobre, ma kakav fizički konflikt, mala sam htjela da je zagrlim pa sam je ogrebala po čelu, ona je predstavila to kao da je ne znam šta, da.
Ali opet ne mogu da zamerim takve stvari, ti mene, moram da kažem i gledocima, nikada nisu pale teške reči, nikada se nismo izvređale na taj način, pa čak ni u tim svađama, niti ja tebi, niti ti meni, jer ja nekako posle izgovorenih reči nekim ljudima, kod mene nema nazad, prosto sam takva, tako da vrlo vodim računa i pažljivo pričam i na koji način se ophodim. Kome kako, baš iz tih razloga, jer ja kad nešto izgovorim i kad dođe do te vrste konflikta, kod mene nema nazad. Eto, to su neke stvari koje sam ti zamerila. Ti znaš da smo svi od četvorke družile, da se ja nisam uvola sa tobom nikada. Ja sam tebe. A ona je opet to na njenu vodenicu. Ja to nikad nisam ni rekla, sam rekla da sam ja nju. Osim što sam ja izjavila da ti to nikada nisam ni zamerila, meni ne smeta ko će šta da kaže uopšte. Da li će neko da misli da smo se muvali ili nismo, nego jednostavno da je tako, rekla bih. Naravno, ja sam to smatrala prijateljstvom, ti znaš i u četvorci da smo imale svađu, da si me zajebala oko police. Pa dobro, da, ja sam neko ko, moram da kažem, ko ako se dogovori nešto, poštujem taj dogovor i kod mene nema gaženja preko toga, ti si neko ko to ne ispoštovao. Tako da sam ti vratila na isti način, kod mene ti je parola oko za oko, zub za zub, pošteno i to je to. Što se tiče tvog odnosa sa Nitom, moram da prokomentarišem i to. Iznosila sam svoje mišljenje od početka. Moj stav je bio prema Niti da je ne verujem ništa. Ja stojim pri svim izjavama koje sam ovde dala. Danas sam čula od Ivana Čmarinkovića da je rekao da sam ja podvodila Anitu u spoljnom svetu, što je jedna notorna i apsolutna laž. I time ću se pozabaviti sa ovim čovekom na sudu. Ovim što je uradio nije samo degradirao mene, već je degradirao i mladu devojku, jer ja moram ponovo gledaocima da kažem da je to jedna budalaština i da su to jedne notorne laži, ali ovde svako može da dođe i da kaže da ja kad pojedem bananu postajem bananamen. Ti znaš odlična informacija koju si rekla za ovim stolom da Anitu držim u šaci, ja ovde nikoga ne držim u šaci i ti si svesna toga. Anita zna o čemu se radi kao i ti. Ti si tu informaciju znala pre nego što si ušla sa njom u brak, da li si ti meni verovala ili ne, prihvatila si je tako i ušla sa njom u brak. Ja sam osoba koja definitivno nikada neću pominjati ljude iz spoljnog sveta, ti to znaš, koji su meni prijatelji. Ako neko bude želo da se oglašava na te teme i da oni vode svoje ratove, nekih vode, ja nikoga ovde ne držim u šaci, mi ti ću iznositi te stvari. Što se tebi i mene tiče, ti i ja imamo dobar odnos i ako se posvađamo, posvađat ćemo se koji su do sada što smo se svađali. Ako se ogrebemo, zagrebemo, ogrebat ćemo se, zagrebat ćemo se, malo sve je za ljude, Bože moj. Tako da, moram opet da se nadovežem da ja nikad ne polazim od sebe, da je to najveća pogreška ljudi da bi mogla da razumem druge ljude, jer je to budalaština. Kada bih se osvrtala na to kako bi ja bi sve drugačije, tako da verovatno onda ne bih ni imala sa kim niti da razgovaram, niti da se družim. Svi smo mi negdje individua za sebe. Ja uvek kažem, kada bi svi bili isti, ovaj svijet bi bio dosadan i ne bi imalo o čemu da se priča. Tako da smo inspirativna tema Ivanu Čmarinkoviću. Ne može da prežali što ne može da nas posvađa na način na koji bi on želao da nas posvađa, jer je klasičan poltron u ovoj sezoni, razumeš? Matoro, uspjela si ove sezone i ti da imaš poltrone. Svaka ti čast, tako da, odbila si ga da bude tvoj lični poltron. Meni je jako žao zbog toga. Ja znam da je osujećen, pa ovde mora da se vodi lažima, kao što je pričao, da se ne vraćam na to i da je opštio sa mnom. Ali mašta može svašta. Kao što je rekao i da sam podvodila ovu mladu devojku, što je jedna notorna laž i budalaština. Ali time ćemo se... Drago mi je da pratiš moju fizionomiju, trebao bi da gledaš u bradavice, pravo svoje lepše polovine. Ali s obzirom... Moram da odgovorim, Ivana. S obzirom da ona ima biseksualne sklonosti, kao i on, meni je vrlo jasno da prate fizički. Ajde da se vratimo na nominaciju, molim. Ja sam morala, Ivana, da se osvrnem na to što je ti danas izjavio. Ok, jesi, sad nastavim. Ajde. Da si završio? Krezavi, nebitan si to. Završio sam. I to mene zanima, to kaže ženi, njoj svršavaj da hoćeš. Što se tiče Milane Kačevende, Milana Kačevende i ja imamo odličan odnos od mog ulaska ovde. Imali smo
jednu svađu za sve ovo vreme, ako to može da se nazove svađa, ja to ne bih nazvala svađom, s obzirom da je debeli tuta malo pre rekao da je ovde neko hteo da se bije. Pa izvini, ti si mene pominjao u nominaciji. Da li smo ja i ti kada tela da se pobijemo? Ne, naravno. Šta vam je, bre? Šta ste se uzbudili? Ti i ovaj krezavi se najviše uzbuđujete kad ja ustanem. Polako. Ivana, ali mogu da nastavim? Molim te, da. Se debeli baš uzbudio. Ovaj, što se tiče Milene Kačevende, da, rekla mi je da sam dupljak. Uopšte nisam zamerila, ja ovde upoznajem ljude. Ja sam ovu ženu upoznala bukvalno 20 dana, mesec dana pre nego što ona to izjavila. Ja nisam veverica da mi Ivan Marinković svađa na način na koji on hoće i sa kim on hoće. Ovaj, rekla mi je to iz pristrasnosti prema maturi, negde nisu bile jasne sve te relacije. Nije se ovaj... probala dovoljno vremena sa nama da bi mogla da napravi tu neku paralelu ko je sa kim u kakvim odnosima i ko je kakav. Ivana, ja kad bi se opterećivala stvarno šta mi svako kaže, kad bi živjela od mišljenja drugih ljudi, ja jednostavno bih onda ugađala svetu, a ne negde svet meni. Budalaština. Tako da me to nije uvredilo uopšte, imamo potpuno korektan odnos, negde mi najviše priliči po godinama i po svemu da se družim ovde sa njom. Mislim da je dobar reality igrač. Neki kažu da se nije snašla u ovoj sezoni, ja mislim da se snašla i tekako dobro. Prvo učešće mi je odlično, neću komentarisati njene svađe, njene lične konflikte. Negde kad bi svi sedeli ovde kao statue i biljke, ne znam šta bi onda gledalci stvarno gledali. Da li ona ovaj, ima ispravne stavove za njenu tačku gledišta, je to verovatno sve kako valja. Što se mene i tebe tiče, korektan odnos, takav se nadam da će ostati i do kraja. Meni si i zanimljiva, umeš da me iznerviraš nekada jako, naravno da i meni zapišti ušima. Negde, da, rekla sam ti to ponovila bih ti ovo što je Janjoš rekao, to sam ti ja rekla, da nemaš potrebe ovde da se pravdaš nikome, jer i ovi ljudi nemaju pojma šta su rekli i bave se lažima, a i zaborave pre tri dana šta je bilo. Ja verujem da tako i gledaoci, svaka nova sezona je neka nova priča, tako da nemaš potrebe da se pravdaš pojedinim ljudima koji ovde nisu zaslužili ni čao, da im se kaže. Tako da, što se tiče tebe i Matore, Matoru ću naravno ostaviti, Matore je neko... sa kim ja imam odnos kakav god da je svađa, ne svađa, ovakav, onakav. Tebe sam upoznala ove sezone i ja se nadam da ćemo biti korektni i napolju. Matoru ovaj, ostavljam, da. Hvala, Žana. Jelena Marinković, Jelena, dobroveče i tebi. Dobroveče.